stočarstvo i isplativost ova. Odmah da znate da imamo nekih malo dobrih, malo boljih vesti, da kažemo što tiče cena svinja, praseta i tako dalje. Svi imaju interesu da svinja bude skupa. 100% fabrika koja ima i svoje farme, koja radi savršene stvari, koja ulaže veliki novac da bi napravila ovu hranu. Pričali smo to, Evropa, članovi udruženja, evropski proizvođači stočne hrane. Znači, sve te recepture, sve to koštaju, oni se trude da naprave najbolju hranu i svim odgovara da svinja bude skupa. Kasnije ćemo dobiti u emisiju šta se priča vezano za svinje. Da junad budu skupa, kasnije ćemo reći u emisiji šta se dešava sa junad. Vidjet ćete neke sjajne proizvođače, mlade poljoprivrednike, proizvođače junadi, da vidimo šta i kako stoje stvari, kako oni prave vrhunsku junad koju se izvozi za Bosnu. Ali u svakom slučaju, kad smo kod izvoza, ova je stočna hrana i ona se izvozi inače i za Bosnu, i za Hrvatsku, za Makedoniju, za mnoge druge zemlje i vi možete dobijete jednu vreću potpuno besplatno, bilo kog proizvoda fabrike stočne hrane 100% koji ima organizovanu mrežu logistike po celoj Srbiji. Ako vidite broj telefona na ekranu, trebate da tačno odgovorite na anketno pitanje koje glasi: navedite makar jednu kategoriju životinja koja se uobičajeno ne jede, a koja, razmislite koju, a za koju inače fabrika stočne hrane 100% proizvodi hranu. Pri tome, to nije ni jedna vreća od ovih koji vidite. Ovde vidimo za prasad, za piliće, za krave, za male preživare. Možda nemamo baš ovde pri sebi, ali su inače postoje tu razdruge. U pitanju jedna vrsta ptice, to da kažemo. Uobičajeno se ne jede, mada ima ljudi koji proizvode i tu vrstu ptice za jelo. Možete da se bavite i tovom. Nekad se to više radilo, više se ne radi. Postoje specijalne sorte te ptice koje mogu da se koriste za jelo. U svakom slučaju, fabrika stoče 100% hrane daje 100% onoga što može da vam da za taj novac. I to je sve što trebate da znate. Oni ljudi imaju tehnologiju, imaju opremu, imaju sve. Koliko god mogu da idu nisko sa cenom stočne hrane, oni je daju nisko, ispod neke mere ne može, a da ugradite aminokiseline, mikroelemente, palminu mast, izolate proteina, mlečne proteine, sve to košta i ta hrana mora da ima najrazumniju cenu u Srbiji. Toliko dakle o fabrici stočne hrane, savršeni ljudi 100%, a mi sad idemo na drugačije teme kad smo kod savršenih novih tehnologija. Setva. Kreće apsolutno ludilo, tako kažemo, po svim parcelama koje je zastalo malo zbog kiše, ali mi vam predstavljamo šta se dešavalo prošle nedelje. Mnogi su ušli, kao što ste videli, i neki su ušli u setvu kukuruza, neki suncokreta. Mi sad pričamo o setvi šećerne repe. Pričamo, imamo i dobrih i loših vesti. Šećerna repa mora na ovim prostorima da opstane kao kultura, tim pre što imamo dobre najave oko tehnologije. Šećerna repa pokreće industriju, pokreće poljoprivredu i možda nije loše se razmisli upravo o setvi šećerne repe. Idemo na polja Banata. Setva u Srbiji je uveliko u toku i poljoprivrednici, pa i stručnjaci, pa i doktori nauka i vrhunski eksperti kao što je Tihomir Gujaničić su u setvi i to koji uspada posle pre kiša, ovde su se sejali ogledi, sigurno da je dobro uradio, pogotovo za repu koja podnosi niže temperature. Kako izmereno prošle nedelje u Banatu, zemlja je već imala preko 12 stepeni Celzijusa, dakle u teoriji mogu da se seje i kukuruz, a kamoli repa, kažu u PSS-u Pančevo. Ali kada smo kod repe, imamo nekoliko dobrih i par manje dobrih vesti što se toga tiče ovogodišnje setve. Prva dobra vest je da se stvari sa repom menjaju drastično i to mnogi ljudi ne shvataju, poljoprivrednici koji će poželjati da je ponovo seju i da repa doživljava revoluciju kada dođe do agrotehnike. Kako kaže Gujaničić, nije daleko čas kada uzgoj repe neće biti ništa komplikovaniji od uzgoja kukuruza ili suncokreta i kada to kažemo, mislimo pre svega na to da će biti tipa 2-3 prskanja repe godišnje, nema truleži, manje bolesti, zdrava repa. Sledeća dobra vest, šećerane su se ove godine uplašile i Srbija trenutno ima najvišu cenu za repu u Evropi, koja je ugovorena, ali tu stižemo i do loše vesti, a to je da se nisu zalud uplašile, ima razloga, jer kako kaže Gujaničić, koji je jedan od retkih preostalih velikih autoriteta što se tiče repe u Srbiji i regionu, površine pod repom će biti svega oko 30.000 hektara, rekordno niske, a zbog prirode i industrije to znači mnogo stvari. Neće biti dovoljno repe za sve šećerane, repa neće imati ni odakle da se uvozi, pošto okruženje još manje posejalo, neće biti dovoljno domaćeg šećera, međutim ni rezanca za stoku, ni tercnog mulja za zemlju i bit će manje para za prevoznike, ali o tome malo kasnije u smislu neke državne strategije. Prvo, novi